Nole, ajde sada nam lepo objasni razliku između klackanja od Birčaninove dok umodraže jedan i dva sata terenu na Muzetinu. Napito je jedno i drugo. Ja sam prosto takav tip igrača da mi je potrebno par nedelja da dođem do nekog optimalnog vrhunca i što se igre tiče i fizičke spreme i psihičke, tako da, ali što sam igrao prva dva meča ovde mi se jako dopada, tako da što se igre tiče se osjećam dobro, mnogo bolje nego prošle godine. Sad jedino, eto, kažem, igraće se svaki dan, nadam se da ću imati dovoljno snage da pariram svima, pa dokle doguram.